Gledajte Insider intervju, ja sam Jugoslav Ćosić. Šta nas očekuje u narednim mesecima sa cenama hrane i najvažnijih energenata? Jesmo li danas siromašni za visinu inflacije i da li su mere na suzbijanju inflacije koje preduzima Narodna banka Srbije zakasnale? Do čega će dovesti rast kamatnih stopa? Hoće li usporiti srpsku privredu? Jesu li domaći investitori za državu investitori drugog reda? Ovo su sve teme koje uskoro slede. Gost Insider intervjua Nebojša Savić, profesor FEF-a i predsjednik Saveta guvernera Narodne banke Srbije. Profesore, dobroveče. Hvala na tome što ste večera sa gledalcima Insidera. Ajde da ne gubimo vreme. Jako puno tema imamo. Očigledno je najvažnija tema u svakom domaćinstvu inflacija, cene, sve ono što se u ovom trenutku događa. Dakle, prema informacijama koje ja posjedujem, naša inflacija je na nivou između 13 i 14% u ovom trenutku. Da vas pitam vrlo jednostavno, je li to znači da smo mi 14% svi osiromašeni? Evo što vas pitam, zbog toga što prema podacima Ministarstva za trgovinu i turizam, prošle godine smo u ovo doba za prosečnu srpsku platu mogli da kupimo 430 litara jestivog ulja, ove godine 371. Je li to znači? Jesmo siromašni? Da, inflacija je porez u stvari koji svi plaćamo, a ne vidimo ga. Dakle, kad se objašnjava fenomen inflacije, mi govorimo o tome da rastu cene i da za onoliko koliko porastu cene, ako dohoci ne prate, bit ćemo za toliko siromašni. Ako dohoci prate, onda će to biti manje ili bit će koliko će biti. Dakle, kad govorimo o inflaciji, moramo da konstatujemo jednu stvar. Mi smo živjeli svet, sad govorim globalno o svetu, živjeli dobar jedan period, nekoliko decenija, da u stvari nismo osjećali problem inflacije. Zbog čega ga nismo osjećali? Zato što se razvijao intenzivno proces globalizacije. Šta je značio proces globalizacije? To je značilo da ste mogli da kupite najjeftinije u svetu proizvod tamo gde on postojao. Od 2016. godine i promenom politike u SAD dolazi do procesa zaustavljanja globalizacije, odnosno deglobalizacije. I sada vi nabavljate vaše proizvode koje uvozite sa nekih drugih tržišta, roba poskupljuje i generalno je došlo do rasta cena. Tome su posebno globalno doprineli politika koje je vodio Fed, odnosno Amerika, što tokom velike krize 2008. što tokom krize pandemije, postpandemije i poslednji paket koje je Biden početkom ove godine doneo, koje je ulio ogromnu količinu novca na svetsko tržište. To je jedna strana medalje. Druga strana medalje je COVID. COVID je potpuno prekinuo tokove u svetskoj privredi koji su postojali, došlo je do zatvaranja. To zatvaranje izazvalo trenutno pad nekih cena, pre svega energenata, 2020. godina, a ove godine je došlo do naglog povećanja cena energenata. Ali oni nisu krenuli sa nule, nego su krenuli iz minusa, tako da je taj rast bio mnogo veći, u stvari. Sve je to dovelo sada do situacije kad mi živimo sa inflacijom, svet živi sa inflacijom, živimo mi sa inflacijom i moramo na to da se naviknemo. U prvoj fazi, kad je krenula inflacija negde sredinom prošle godine, tamo april pa avgust, globalno se u svetu smatralo da je to prolazni efekat, međutim, vreme nas je ubedilo, druga polovina godine, da neće biti prolazan, a onda početak ove godine i događaji u Ukrajini su doveli do toga da je inflacija eksplodirala. Dobro, ali bogat svet lakše podnosi isti nivo inflacije. Ja ću sada vas vratim na građane, na standard. Tačno je, vi ste sad pominjali plate i penzije, tačno da su one određenom procentu povećane kako bi pratili inflaciju. Ali nisu povećane 14%, to je broj 1 i broj 2. Nisu povećane samo u javnom sektoru. Dakle, u privatnom sektoru plate nisu povećane. Jer to znači da onda imamo sada jedan dodatni nivo raslojavanja socijalnog između porodica koje žive od plata u privatnom sektoru i plata u javnom sektoru. Vrlo je neobičan fenomen. U razvijenim zemljama su uvek plate u privatnom sektoru veće nego u javnom. Srbija je jedna od retkih zemalja u kojoj je to potpuno obratno. Da, mi imamo problem kako se sada prilagoditi. I svi se prilagođavaju. I svi će, potpuno ste u pravu, lakše podnose oni koji više imaju, teže podnose oni koji manje imaju. Uvek bilo i bit će inflacija i uvek fenomen koji znači određen porez, a taj porez teže podnose oni koji imaju manje dohotke. Kada biste ljude pitali
o njihovom subjektivnom utisku, šta mogu da kupe za 5.000 dinara ove godine, što su mogli prošle godine. Jedan dobar deo ljudi će da kaže, mislim da je sve duplo poskupilo od te agresije cena. Prosto nije tačno da je sve duplo poskupilo, ali ima i problemi. Ali ima dosta stvari koje su. Ono što brine jeste tendencija rasta inflacije. Jesu te prognoze da će inflacija rasti utemeljene, realne. Ja sam video projekciju Narodne banke koja kaže, a vi ste predsjednik savjeta guvernera, jel? Da će cene nastaviti da rastu, ali do kraja godine i da će se posle nove godine stabilizovati. Na osnovu čega to... Mala nijansa. Govorim šta je predvidela naša centralna banka i šta predviđaju drugi. Ja govorim o našoj centralnoj banci. Naša centralna banka je predvidela da će špic inflacije biti ovog ili sljedećeg mjeseca i to će biti tih 14%. I iza toga kreće proces smanjivanja inflacije. Šta to znači? To znači da rast u sljedećim mjesecima ne bi trebao da bude veći od 14, nego manje od 14. Da se u sljedećih 12 do 15 mjeseci to smanjuje, znači cela iduća godina, i da u 2024. sredinom ili u drugoj polovini godine dođemo tamo gdje smo bili kad smo bili u okvirima onog koridora inflacije, to je negdje 3,5 plus minus 1,5%. To je proces koji će trajati. Zašto? Zato što monetarna politika i njeno dejstvo nema trenutni efekat. Ona ima takozvani time lag, odnosno pomak u delovanju, traži vreme da bi dala rezultate. To je 12 mjeseci, na primjer. Da. Dobro, dakle, ono što vi sad nam govorite i što govori nam Centralna banka jeste da sad ne brinemo do mere da će sad biti novih eksplozija cena, nego da je ovo manje više... Ukoliko se ne dogode novi lomovi u svetu. Aha. Znači, ti lomovi su pre svega energetski. To niko sad ne može da kaže šta će biti. Da. Znači, pretpostavka je da se ne dogode novi lomovi. Drugim rečima, razvoj situacije na ratištu. Kako gledate na to, na izjave nekih vaših kolega i profesora, koje sam ja video i čitao, da je Narodna banka više puta promašila sa predviđanjem inflacije, da to, tako kažem, da joj prognoze nisu ostvarene u prethodnih godinu dana? Pa, za takav zaključak morali bi, ja moram da dam potpuno malo detaljniji osvrt da se razumemo. Pošto je Narodna banka najvažnija institucija za suzbijanje inflacije. Da. Tako je. Znači, Centralna banka kada je radila projekcije za 2022. godinu, projekcije je radila na bazi situacije koja je postojala u 2021. godini. Ako se vratimo na posljednji kvartal, na četvrti kvartal 2021. godine, nema rata, nema promjene energetske situacije globalno u svetu. Nijedna centralna banka, i Narodna banka Srbije, ali nijedna centralna banka u svetu nije predvidela rat i nije mogla da predvidi. Ko bi bio taj ko bi mogao da izađe i kaže pravimo ratni scenarij? To mislim, nezamislivo. Danas imamo naknadnu pamet. Pa sad kažu, nije. Pa nije. Ali nije niko pogodio. Zašto? Zato što se tada, govorim, imali smo iza sebe, znači utvrđeno empirijski, događaj iz 2021. godine koji su ukazali da dolazi do porasta inflacije. Koji su generatori inflacije bili u 2021. godini? Otvaranje, dakle ona druga faza pandemije, da kažem već, ukida se lockdown i do čega dolazi? Potrošači izlaze na tržište i traže proizvode, raste tražnja. Proizvođači pokušavaju da povećaju proizvodnju, ali ne mogu da je povećaju u meri u kojoj je porasla tražnja. I tu dolazi onda do rasta cena, onda kada smo rekli, jao, koliko je poskupelo nešto, govorimo o sredini 21. godine. To su tendencije koje su tada bile na bazi, tih je rađena projekcija za 22. godinu. U Americi, među američkim ekonomistima, postojala ozbiljna rasprava o tome da li je inflacija tranzitorna, znači prolazna, ili je trajna, persistentna. Naknadno dolazi do situacije koja je nastala u Ukrajini. I ona komplikuje stvari i potpuno menja scenarija. Više ne važe one projekcije. I tu su sve centralne banke rekle. Pretpostavke na kojima smo radili nisu uključivale nove elemente. E sad neko može da dođe da kaže centralna banka
je promašila, promašio FED, promašila Evropska centralna banka, promašio Međunarodni monetarni fond. Ne. Imamo novu varijablu u sistemu. Nov događaj koji je fundamentalan. Zove se rat. I zove se cena energenata, koja se potpuno promenila. Dobro, sad imate tu novu varijablu, kako vi to kažete. Moram ovako da spitam. Evo, profesor ste univerziteta. Znate da su knjige za osnovnu školu i pribor poskupili 50%? Sazimo. Mislim, jeste videli tu informaciju? Niste. Nisam video, ali... Iz više izvora i to škole priznaju, dakle, nije podatak s kojim se igra. Dakle, nisu poskupili 15%, nego su poskupili 50%. Sad ja vas pitam, vi ste nam dali jednu projekciju, umirujuću, u smislu da ne bi trebalo te cene divljaju, ali šta ćemo s onim cenama koje neopravdano rastu? Jer tu sigurno ima, kako se one kontrolišu? Je li moguće ili to samo tržište? Ne kontrolišu se. Ajde sad malo i taj deo da objasnimo. Poslednja velika inflacija u svetu je bila 73. 74. godine, tamo 70. godine. Kad se u Americi čekalo na red za benzin, kad je inflacija u Americi bila preko 10% i tako dalje. I mi smo se prilagodili, svet se prilagodio na jedan potpuno drugi ambijent posle toga. Dakle, cene, i tada se poseglo za zamrzavanje cena. Iskustvo koje se izvuklo iz tog perioda je da ne treba ići na generalno zamrzavanje cena. Jer će sutra dan, kad se odmrznu cene, doći do naglog skoka koji možda bude viši i veći nego što bi to bilo da tog skoka nije bilo. Danas niko ne primenjuje sistem zamrzavanja cena, sem što neke vrlo tipične cene, specifične cene, stavlja pod kontrolu. Znači, ideja o potpunom zamrzavanju cene je nešto što ekonomska teorija ne preporučuje za ovu situaciju. Pokušava se da se zadrži funkcionisanje tržišnih mehanizama, pri čemu na tržištu imate naravno i one koji koriste situaciju. Dobro, da ne budemo... Sad ste rekli da su sve centralne banke promašile. Jesu sve centralne banke zakasnile? Je li Narodna banka Srbije zakasnila sa merama? Ima li tu nekih, da kažem, opet moram, razlika? Pa naravno da postoje razlike. Razlike su među centralnim bankama, pre svega u tome o kojoj centralnoj banci se radi. Zato što po zemljama nisu identični uzroci inflacije. Osnovni uzrok inflacije u Americi je prevelika tražnja i su naštampali previše para. U Evropi je to manje problem. U Srbiji je problem na drugoj strani. Kod nas je pre svega inflacija izazvana na strani ponude zbog nedostatka robe i zbog pokidanih lanaca snabdevanja. To nije slučaj u Americi, delom je slučaj u Evropi. Zemlje u kojima je osnovni problem na strani ponude nisu delovali oštro na strani tražnje. E sada, ajmo na Narodnu banku Srbije. Narodna banka Srbije je krenula sa zaokretom, sa jasnim signalima da ide na zaoštravanje monetarne politike oktobra 2021. godine. Ne u aprilu, kako neki kažu, pa kritikuju, nego u oktobru prošle godine. Promenom takozvane efektivne referentne kamatne stope koja je tada bila na nivou 0,11. Ona je dostigla njena korekcija do kraja 2021. godine 1% i onda je od aprila krenula korekcija ove zvanične referentne kamatne stope koja je danas na nivou 4%, u Americi na nivou 3,20, u Evropskoj uniji na nivou 1,25. E pa sad... Dobro. Evo, da se zadržimo neki trenutak na energentima, jasno je da je neizvesnost velika zbog tih geopolitičkih kataklizmi, da to tako kažem. Ali sad ja moram da vas pitam ovako, da li smo mi mogli da imamo najmanje jednu brigu manje, na primjer da smo vodili računa u našoj elektroprivredi Srbije, jer smo nekad izvozili struju, a sada je projekcija da ćemo ove zime potrošiti blizu 3 milijarde evra na uvoz struje. Je li to nekakva paradigma priče o partijskom plenu i javnim preduzećem? Neću da uvlačim u politiku, ovo je čisto ekspertska stvar. Jel? Očigledno da smo imali tu jednu haveriju koja nam je napravila nekoliko stotina miliona evra štete. Smo mogli da prođemo bez toga, da imamo dovoljno struje? Sva javna preduzeća treba da funkcionišu kao kompanije, kao komercijalne kompanije, da funkcionišu na način da imaju svoje jasne bilanse, jasnu upravljačku strukturu, jake menadžerske timove i da vode svoje firme. Tačno je da će u nekim slučajima javna preduzeća, i to je slučaj svuda u svetu, imati određene socijalne funkcije koje treba da obavljaju. To ne može da bude alibi za loš rezultat.
Situacija sa našom elektroprivredom je specifična i nije to problem od pre godinu dana. Eksplodirao je tada, nije sporno, sad jel, ali je on dugo prisutan. Mi dugo imamo situaciju da je naša elektroprivreda pravila gubitke, jel tako? Ja mislim da to preduzeće treba ozbiljno da se restrukturira i prilagodi tržišnim uslovima poslovanja. I to je prvi korak koji treba da se uradi, a onda da se razgovara o tome da li ima smisla povećavati cenu električne energije, tek posle, jer mi zaista imamo najnižu cenu električne energije. Da, od nas svake godine traži da se cene nivelišu, da se dignu na nivo. Ali to ne sme da bude opravdanje za neuspešno poslovanje. Dakle, te dve stvari treba da razdvojimo i to je to. Još nešto u tom segmentu ima. Svetska banka je radila često onu analizu Doing Business, uslovi poslovanja u svakoj zemlji. Da, mi smo na 44. mjestu. Što je jako dobro. A znate po čemu smo? A po čemu smo najlošiji? Po čemu? Po priključcima na električnu energiju. Jer neka administracija potpuno neobjašnjiva postoji tu. I zašto je to danas da kažem, digitalno-elektronsko doba, 32 ili ne znam koliko papira i koliko odlazaka se prijavi, a možete da dobijete građevinsku dozvolu za 9 dana u Srbiji. Da. Što ne bi mogli za jedan dan da obezbedimo priključak za električnu energiju. Tako da ima tu problemi i oni moraju da se reći. Šta je, profesore, odgovor? Šta je vaš savjet? Je li štednja u ovoj situaciji u svakom slučaju savjet? Naravno, ima puno građana Srbije koji nemaju kud više da štede. Oni inače štede jer moraju da štede, ne mogu drugačije da prežive, ali ima naravno i oni koji bi mogli da prištede i koji imaju više para od drugih. Je li štednja odgovor, mislim, na kako da prođemo zimu? Jel? Da vam kažem sad, to da ne deluje kao prazna, jedna, kao floskula, nešto. Juče sam imao kontakt sa nekim našim ljudima iz Nemačke i video sam da u Minhenu uveče su, nema svetla, mrak. Ključili su mi ovaj video, ja, nema svetla, Nemci štede. Dobro, to jeste u Nemačkoj mentalitetu. Štedi država, hoćete da kažete. Jeli... Svi štedi, ma svi. Da. Nemačka se dva puta oporavila od dva svetska rata. E sada, našim ljudima reći morate da štedite, to bi najgora propaganda bila. Treba podsticati na štednju i ja mislim da treba svi da apelujemo da kogod može. Ugasi sijalicu. Delo je trivialno, ali zaista da probamo. Neko ne može, to ste dobro rekli. Ali kogod može, gde god može da prištedi, bit će dobro za sve nas. Ne znamo kakvo vreme dolazi, šta može da se desi. Da prištedimo gde možemo da prištedimo. To bi bio prosto apel. Šta će se događati u finansijskom polju? Šta se događa sa kamatnim stopama? One očigledno rastu i sad postavlja se ozbiljno pitanje ne samo za građane Srbije koji eventualno imaju namjeru da uzimaju kredite, rešavaju stambena pitanja i tako dalje, već i za privredu, koja teško može da živi bez pomoći banaka, bez kreditiranja. Tako je. Hoće li to usporiti privredu? Kakvi su mogući trendovi koji mogu da se desi? E, zato je jako važno da se vrlo oprezno vodi politika referentne kamatne stope. Ono što neki od mojih kolega kažu, treba to odmah podići onako od oka, pa ne znam koliko bi trebala ta referentna kamatna stopa da bude, ali ta referentna kamatna stopa koja je sada 4% u Srbiji, za koju kažu da nije dovoljna, ona direktno utiče upravo na kamatne stope banaka. Mi trenutno još uvijek imamo dobru situaciju i nadam se da će se nastaviti. Kreditna aktivnost je dobra. Kreće se negde oko 8-9% godišnji rast, što je dobro. Kamate će sigurno, rast kamata će uticati na to, ali zašto je važno ovo da raste kreditna aktivnost? Zato što je to pitanje zadržavanja privredne aktivnosti, da nam ne pada GDP i da se povećava zaposlenost. Mi imamo dosta dobru poziciju kad se govori o zapošljavanju, odnosno nezaposlenosti. Nezaposlenost pada. Ona je negde na 400.000, bila je preko 600.000, 700.000 pre nekoliko godina. I plus imamo situaciju... Da li je, poreske digresije, da li je bila zato što je nezaposlenost izračunavana po drugoj metodi, metodologiji, je li nego što se izračunava danas prema anketama radne snage? Uvek se poredi uporedivo. Znači, ako je sad promenjena metodologija, ona se koriguje unazad. Pa se onda porede
porede podaci. Ali unazad niste imali ankete radne snage, prosto niste imali ta istraživanja. Tako, tako je, tako je. Ali fakat je da danas imamo mnogo veći broj zaposlenih nego nezaposlenih, imamo mnogo manji broj nezaposlenih nego što je bilo. Pa iako se odlazi van, što je tačno i tako dalje, ipak su ovo apsolutne cifre koje to pokazuju. Zašto je ovo bitno? To je cela priča oko investicije, oko kamatnih stopa se u stvari vezuje za privrednu aktivnost, za GDP. Mi imamo sada situaciju da je naš GDP u ovoj godini, znači za prvu polovinu godine, porastao 4,1%. Sve govori da će ovaj kvartal sada koji je završen, jel, biti negde 3,9 ili 4%. Imamo dobru tendenciju da ovu godinu završimo sa tih prognoziranih 3,5 do 4%. To znači da GDP raste i to rasterećuje celu situaciju, finansijski i ekonomski, zato što imamo prirast GDP-a koji nam otvara prostor da iz te novo stvorene vrednosti možemo da ublažavamo efekte svega ovoga. Profesore, ajte se zadržimo onda na tom indeksu koji vlada najradije pominje, a to je rast bruto domaćeg proizvoda, odnosno GDP-a, kako ga zovete na engleskom. Ja moram da vam kažem, ja znam 10 afričkih zemalja koji imaju mnogo veći rast GDP-a od Srbije, a dramatično su siromašnije od Srbije. Tako je. Zašto se onda nikad realno ne kaže, vidite, i mi imamo toliki bruto domaći proizvod, ali po glavi stanovnika. To je neki realni faktor, ako ja dobro razumem. Naravno, to je vaše polje. Ali znam da se to uvek preskače. I znam da ima 10 puta siromašnijih zemalja koji imaju GDP koji nije 4%, je 60%. Ajmo svaki element pojedinačno. Idemo svaki element pojedinačno. Dakle, kad govorimo o GDP-u, u principu se posmatra po stanovniku, a još bolje po stanovniku po paritetu kupovnih snaga. E sad, da tačno složimo gde. Tačno je ovo što kažete da afričke zemlje. Pre pandemije u 25 zemalja koje su imale najveću stopu rasta bilo je 19 afričkih zemalja. Dakle, to je tačno. Zašto? Na nižem nivou razvoja vam je lakše da ostvarite rast. Kad u jednom selu imate jednu školu, potvorite drugu školu, rasti 100%. Pa to slučaj i sa Srbijom. I mi polako. Smo na nižem nivou razvoja od većine afričkih zemalja. Jel? Da, ali stopu rasta ne možemo mi da, kako da kažem, da licitiramo. Stopa rasta je rezultat privredne aktivnosti. Mi smo imali u prošloj godini rast od 7,4%, što je, i to je bilo tačno 53 milijarde eura. Prethodna godina je bila, evo da pogledam, tačno 46 milijardi. Mi smo na nivou Hrvatske, evo da kažemo gledalcima, ali tako možda milijarde ili dve tu je negde. Tako je. E, ali je različit broj stanovnika. Sad idemo na ovo po stanovniku. Kad posmatramo po stanovniku, po najnovijim podacima Međunarodnog monetarnog fonda, Srbija je negde na 9.000 dolara po stanovniku. Ali ne treba posmatrati taj pokazatelj, nego onaj po paritetu kupovnih snaga. Zato. Zašto? Zato što jedan dolar u Srbiji kupuje više roba nego što kupuje u Americi, zbog razlike u cenama. Po nivou GDP-a per capita, po paritetu kupovnih snaga, Srbija je negde na 22.000 dolara. Šta hoću da kažem samo? Mi moramo da razumemo da Srbija nije ni srednje, ni visoko razvijena evropska zemlja. Srbija je u grupi 5 zemalja... Najnerazvijenijih u Evropi. U Evropi, tako je. Pa to je suština čitave priče, ja to hoću da vas pitam. Ne, pa jeste to. Je li to tačno? Po ovim podacima koji su službeni? Cifre to pokazuju. Ali, sad se dešava jedna jako važna stvar. Dinamički posmatrano. Srbija se odlepljuje. Srbija je bila bliže tom dnu. Odlepljuje se i smanjuje razliku u odnosu na ovaj, da kažem, naš deo koji je u Evropskoj uniji. Bugarska, Rumunija, Hrvatska, smanjuje se ta razlika. Po stanovniku, posmatram. Dobro. Vi neretko govorite i o poslovnom ambijentu. I sad tu ima vrlo šizofrenih, da kažem, pozicija i stavova. To je jedno od onih pitanja gde se najviše sudaraju i privreda, i analitičari, i ekonomisti. Neki kažu da je ambijent sjajan, da je dokaz za to, na primjer, vlada, jeli, Srbije, da je dokaz za to broj stranih investicija. Onda kad pitate o domaće investicije, oni kažu da su propali. Da nema domaćih investicija, jer oni su ti koji čekaju na šalterima, imaju pravne probleme, sudske probleme. Ovi investitori koji dovode država strani i koje subvencionišu, nemaju probleme. Oni sve rešavaju u jednoj kancelariji i kažu. Kakva je
vaša procena o tom poslovnom ambijentu. Vi niste političar, ne pripadate ni jednoj partiji, bez obzira na ovu vašu funkciju u Narodnoj banci, i ona je ekspertska, profesor ste. I voleo bih da čujem vaš ugao, gde je tu istina, gde je tu sredina, jel? Ovako, kad govorimo o poslovnom ambijentu, na njega utiče mnogo stvari. I onda možete da kombinujete i da prikazujete jednu ili drugu stvar i da izvlačite iz konteksta. Kada govorimo o tome, ja bih se ovde poslužio sa dve jako razvijene empirijske podloge, znači gde možemo da baratamo konkretnim ciframa i da se poredimo sa drugima. Jedan je taj čuveni indeks Doing Business Svetske banke. Poslednji je urađen 2019. pre pandemije. Bila je jedna mala afera oko toga. Svetska banka ga više neće objavljivati u toj formi. Radi na novoj metodologiji. Ja sam vidio tu novu metodologiju i to će nastaviti dalje da se analizira na jedan nov način. Ali nije loše da vidimo gde smo se mi tu nalazili u odnosu i na susedne zemlje i kakva je dinamika bila. Mi smo nekada po tom indikatoru bili veoma loše, negde 80. 90. 100. mesto, danas smo negde na 44. mesto. Neke stvari su ozbiljno urađene kad se radi o doing biznisu. A doing biznis u stvari predstavlja uslove za razvoj biznisa. Znači, pokazuje uslove. Najbolje stojimo po odobravanju građevinskih dozvola, 9. smo u svetu. Dobro stojimo po trgovinskim barijerama u okviru regiona. Tamo gde loše stojimo, to je ovo što sam već spomenuo, 94. u svetu smo i to je najlošija pozicija, to je taj priključak na električnu energiju. To je jedna metodologija. Znači, po toj metodologiji smo 44. u svetu, popravili smo položaj, ali bih podsjetio da je Makedonija pre nekoliko godina bila prva, a u ovoj anketi je bila 10. Dakle, iako smo 44., postoji prostor da to dalje poboljšavamo i treba poboljšavamo. Drugi važan indikator koji koristi Svetski ekonomski forum, preuzimaju ga svi, to je globalni indeks konkurentnosti. Po globalnom indeksu konkurentnosti mi smo negde oko 70. mesta i tu je detektovano u okviru te metodologije da veliki problemi postoje kod nas administrativne barijere, to je pitanje funkcionisanja administrativnog dela sistema, i unapredili smo dosta infrastrukturu, unapredili smo informacijno-komunikacijonu infrastrukturu, to stojimo možda i najbolje u regionu. Dakle, postoje dalje gde je problem. Problem je ova sudska izvršna vlast. Dakle, mi imamo zakon koji kaže šta treba da se radi. Neki preduzetnik dođe u problem sa nekim drugim preduzetnikom i ne poštuje se ugovor. Sud presudi, ali se ne izvrši. E, to su sad neke stvari... To znači nemamo pravnu državu, je li tako? Ne, imamo pravnu državu. Pa im ne funkcioniš. Do nekle. Negde ne funkcioniš, a negde doneta sudska presuda. Znači, to je funkcionisalo. Do neke tačke. E, sad mi moramo... I to je suština tog našeg priključivanja modernom svetu i ova priča sa Evropskom unijom. Dakle, moramo te stvari da dovedemo do kraja, drugim rečima, da investitor ima potpunu sigurnost. Ja sad mogu da vam suprotstavim, ja vas razumem i vaše argumente, jasni su mi potpuno. Mogu samo da vas pitam, što nema domaćih investicija? Zašto tako ne misle domaći investitori? Jer se svi slažu oko toga da ih ima, ali da ih ima premalo za jedan ozbiljan razvoj jedne države, jer valjda ne postoji država na svetu koja se razvila na stranim investicijama. Sve ozbiljne države su se razvile najviše na domaćim investicijama. Ako sam ja u pravu, ako sam dobro vidio. Ne, ne. Opet moramo celu sliku da imamo u vidu. Da, izvolite. Srbija pripada grupi zemalja sa niskom štednjom. Mi delimo dno, evropsko i svetsko, sa Amerikom. Amerika ima isto malu štednju. Zemlje koje imaju visoku štednju, znači naša štednja je oko 15-16% GDP-a, 18% od godine do godine. U tome je takozvana amortizacija, zamena stare opreme, što nije novo ulaganje, i onda dolazite praktično do toga da smo mi na vrlo, vrlo skromnoj štednji. Nemamo domaće izvore. Nije da ih nema, ali ih je vrlo malo. Zbog toga smo prinuđeni, a da bi imali investicije, koje su osnov razvoja, da tražimo druge izvore. Naše investicije su danas na nivou oko 23-24% GDP-a. U toj strukturi investicija
7 procentnih poena čini država i ostali 16% su strane investicije, domaće investicije i tako dalje. Znači, ono što je ključno, to je da povećamo domaću štednju. Kina ima 44%. Na relativno sličnom nivou razvijenosti kad posmatramo GDP per capita po paritetu kupovnih snaga. E, sada, da li su domaći investitori spremni da ulažu, to je ozbiljno pitanje. Trebalo bi da bude više domaćeg kapitala. Isto tako je tačno da oni ulaze s druge strane isto kao strani kapital. I to je sad pitanje na koje treba odgovoriti zbog čega oni imaju neku vrstu straha ili im je bolja, ili im je interesantnije da ulažu na drugo mesto. Ali ima i ta percepcija da je država nekom stvarno majka na nekom maćeha, znate to i sam. Da, znam za tu priču. Najčešće se pominju subvencije, radnih mesta, tu odlaze desetine i stotine miliona, u najvećem broju slučajeva na strane investitore kojima je to ekonomski jako isplativo. Na kraju mogu posle 5 godina da se pokupi i dodu. Moraju 5 godina biti ovdje. Moraju da budu 5 godina ovdje, ali ne mogu da odnesu fabriku pod Mišu. Pa ne mogu. Ne mogu. Mnoge su propale. Pa evo Geoks. Mislim, to vam je primjer. E, sad kad pričamo o Geoksu, ajde i to. Dakle, kad govorimo o stranim direktnim investicijama, jako bitno je koje strane direktne investicije dolaze. Na nižim nivoima razvoja dolaze vam upravo takve strane investicije koje imaju neku svoju logiku koja je pre svega vezana za jeftinu radnu snagu. Nove strane direktne investicije koje dolaze u Srbiju su visokotehnološke. One zapošljavaju najobrazovaniji deo naše omladine. To nije više priča o Geoksu. I to je dragoceno da se desila ta transformacija. Jer u stvari, šta se dešava? Mnogo veću vrednost stvaramo koja ostaje ovde nego što je to bio slučaj u ovom pomenutom Geoksu. Tako da desila se tu transformacija. Mi smo na taj način izbjegli jedan od velikih rizika koji postoji u svetu, to je zamka srednjeg nivoa razvijenosti u koje su upale brojne zemlje koje su u početku privlačenjem stranih direktnih investicija obezbeđivali samo zapošljavanje najjeftinije radne snage. Mi smo sad polako prešli na taj deo gdje imamo visokotehnološke, kao što je Continental, i da ne navodim dalje, da ne pričamo pojedinačno po firmama, gdje imate 80% visokoškolsko obrazovane radne snage. IT-evci, pre svega inženjeri, tako dalje. E sad, malo pa se čuje jedna uznemiravajuća pretnja da postoji opasnost da ukoliko Srbija ne uvede sankcije Rusiji, da će neki investitori koji već posluju ovde pod pritiskom svojih vlada možda napustiti Srbiju. Jel mislite da je to realna mogućnost da oni koji su već uložili novac ovde iz političkih razloga. Tako je bilo sa sankcijama, mislim da znamo samo da su kompanije napuštale i prestajale da i protiv svojih finansijskih interesa ili da posluju sa kompanijama u Srbiji. Mislite da je to realno? To možda se desi? Ne znam, to je zaista pitanje koje ja mislim da jako mali, ali najuži krug ljudi u evropskoj politici zna nešto o tome. Mislim da to... Da licitiranje s tim, ne bi to. A da vas pitam za nešto drugo. Dakle, ono što je verovatno mnogo realnije i u čemu se mnogo više priča, što se mnogo češće nagoveštava, to je da ukoliko Srbija ne uskladi svoju spoljnu politiku sa Briselom, sa Evropskom unijom, da će svi fondovi Evropske unije biti zamrznuti, IPARD fondovi i svi drugi koji postoje, da će nam prosto biti presečeni ti izvori bespovratnih para. O kojoj se tu novcu radi? Koliko bi to pogodilo srpsku privredu i uopšte naše društvo i državu u njenom razvoju, ako bi se to eventualno desilo? Ja mislim, ja ne bi da nagađamo, ja mislim ovako. Ja bi, koliko je uopšte relevantno šta ja na tu temu mogu da kažem, uputio poruku da se uspostavi mir što pre. Licitiranje, političko navijanje za jednu ili drugu stranu nije dobro ni za koga. Ni za Evropu, ni za Rusiju, a najmanje za Ukrajinu. I ja bi da uputimo poziv koliko mi uopšte možemo da se što pre ta stvar završi i da se mi vratimo u normalno funkcionisanje naše civilizacije. Jer to utrkivanje, ko će kome da napravi veću štetu, vodi samo u katastrofu. U redu.
predsjednički savjet guvernera Narodne banke, kad građanima kažete Narodna banka, a njima je u glavi odmah menjačnica. Mislim, većini ljudi odmah. Uglavnom, Narodnu banku vezuju za kurs, jel, evra, dinara. To ljudima puno znači u svakodnevnom životu, ali znači puno i izvoznicima, koji tvrde da je dinar nerealno jak što na neki način prosto poskupljuje srpski izvoz, jeli, koji je vrlo važan za GDP svake zemlje. Ne poskupljuje, nego ga ne čini efikasnim. Manje se izvozi, jel? Skuplji je izvoz, evo da tako kažem. Skuplji su proizvodi. Ajde. U evrima. Dobro. Da. Je li ta snaga dinara u ovoj proporciji zaista realna? Ili se održava na jedan način koji... Ja sam o tome više puta govorio i komentarisao sa kolegama i ponovit ću samo ono što sam već ranije rekao. Srbija ima centralnu banku i guvernera koji sprovode politiku koja je definisana zakonom. Zakon kaže da je osnovni cilj centralne banke niska i stabilna inflacija, broj 1, i finansijska stabilnost, broj 2. I to je ono što se sprovodi. Da li će kurs biti ovakav ili onakav? Da li treba da se vodi inflaciono targetiranje ili fiksiranje kursa ili uvođenje eura, što sve kruži u našoj stručnoj javnosti, je drugo pitanje. Mi 10 godina unazad do ove, da kažem, incidentne situacije sa inflacijom u svetu i kod nas, smo imali nisku i stabilnu inflaciju, imali smo stabilan kurs. Zašto je stabilan kurs važan? Zato što on privrednicima obezbeđuje predvidivost. Omogućuje im da planiraju. I omogućuje im da mogu stabilno da vode svoje poslovanje i svoje finansije. E sad, ide priča, ja ne znam kako neko tako može da izađe da kaže, ja mislim da kurs treba bude 130, 150, 180 i to se sad onako licitira. Formiranje kursa u Srbiji se vrši na tržišnim principima. Mi imamo takozvano formiranje upravljanog fluktuirajućeg kursa. To znači da centralna banka interveniše na deviznom tržištu uvek kada dođe do znatnijih odstupanja kursa nego što on treba da bude. Drugim rečima, mi sad imamo situaciju da imamo višak deviza. Imamo tržišno formiranje kursa zasnovanog na otkupu deviza. Dakle, transaktori, učesnici na tržištu kažu hoćemo da prodamo devize. To direktno deluje na jačanje dinara. Centralna banka otkupljuje da ne bi došlo do naglog jačanja dinara. Argument da bi to povećalo izvoz ne stoji. Evo zašto. Ako bi se Srbija... Tako kažu izvoznici. Nisam iznao svoj stav. Ja vam kažem šta oni kažu. Sasvim legitimno. Izvoznici mogu to da kažu. Ali nisu izvoznici jedini igrači na tržištu. Nisu jedini. Znači, kurs je takav kakav je. U zemlji u kojoj imamo dvovalutni sistem, gde postoji euro koji funkcioniše, uvođenjem stabilnosti u segmentu eurotransakcija, vi ste stabilizovali jedan značajan deo tržišta. Drugi ste stabilizovali monetarnom politikom gde delujete prema dinaru. I na taj način uspostavljate ravnotežu na tržištu. Mi imamo, dakle, Srbija ima višak deviza u ponudi. Nema manjak. I potpuno, znači, sada deluje na strani toj da sprečava apresijacijske pritiske, odnosno jačanje dinara. Ja ne znam koji drugi argument treba još tu veći. I još jedan. Nije tačno da izvoznici nisu imali dovoljno podsticaja. Izvoz je u ovom režimu porastao ozbiljno za ovih 10 godina. Ozbiljno je porastao. Dakle, nije tačno to da je destimulativno delovalo na izvoz. E sada, oni koji zagovaraju da bi se stalnim devalvacijama obezbedio bolji položaj Srbije na tržištu, ja postavljam jednostavno pitanje. Pa to smo probali. I to smo imali. I šta smo dobili? Depresijaciju kursa. Da li je rastao GDP zbog toga? Nije. Da li je rastao izvoz? Nije. Da li je to obezbedilo bolju konkurentsku poziciju Srbije na tržištu? Nije. Zašto? Zato što teorija konkurentnosti kaže sledeće. Ne obezbeđuje se konkurentnost na tržištu samo preko cena, odnosno preko deviznog kursa, nego morate da imate kvalitetan proizvod. E, ključ je u tome da imamo što kvalitetniji proizvod i proces. Oni izvoznici koji su imali što kvalitetniji proizvod, oni su obezbedili rast izvoza.
Dobro, da shvatimo malo na... Dobro, da spustimo. Da. Pa ne, znate šta, ljudi se brinu. Evo, sad ste rekli, pominjali ste rezerve. Hoću da spitam koliko je stabilan naš finansijski sistem. Mislim, kolike su naše devizne rezerve, evo da to kažem, s kojima banka, centralna banka uvijek može da interveniše, ako ne. Ili imaju prosto ovako, ili imaju ljudi, na primjer, ajde da pitam za zaposlenu javnom servisu, ili imaju razloga da strepe da možda, ne znam, tamo u januaru, februaru, kad bude gadno i hladno, može se desiti im kasne plate, da... da iz budžeta ne, da se budžet ne realizuje onako kako je planirano. Ljudi, pošto žive od Mijama, blizu 600.000 ili možda i više ljudi zaposlenih u javnom sektoru, to je 600.000 porodica, to je verovatno 2 miliona ljudi i tako dalje. Ovako, Srbija ima dovoljno deviznih rezerva i rezervi i više nego što je imala ranije. Dakle, naše, po poslednjem podatku, one su negde oko 16 milijardi, bile su pre 10 godina 10 milijardi, 11 milijardi, mi imamo. Nabavljeni su svi energenti koji su potrebni, koji su mogli da se nabave. I kako da kažem, preostaje na nama je sada da učinimo s naše strane što možemo da učinimo u onom delu štednje što smo rekli da svako učini nešto i da nastavimo da radimo normalno. Mi iz današnjeg ugla posmatrano, imamo obezbeđene energente za nekoliko meseci, dakle, da kažem, tamo do marta, ukoliko se opet nešto vanredno ne desi. Da još nešto kažem. Nedavno sam gledao analizu Evropske unije o rezervama energenata po zemljama. Evropska unija prema rezervama koje sad ima, u proseku je pokrivena negde do sredine februara energentima. Neke zemlje stoje lošije, Austrija i Portugalija stoje lošije, ali pitanje je sada šta će biti iza toga. Kako će se dopunjavati rezerve iza toga, a najotvorenije pitanje koje danas nije ova zima, nego sledeća. Jer u ovu zimu se ušlo sa rezervama koje su pre krize u Ukrajini bile prisutne i koje su dopunjene. Da, zato se govori da će ova druga biti polarna. Da će, evo, bi tako rekao, je. Zašto predsjednik Srbije, da. I zato se vraćam ja se vraćam na onaj apel koji svi treba da uputimo. Čovečanstvo treba da uputi apel, ne da navija, nego na to da se što pre uspostavi mir. Koliko zlata ima Srbija? Kako izgleda to zlato? U gabaritima, tako kažem. Da vam možda kažem. Gledalce zanimalo da začuju, vlada je pominjala da su kupljene nove tone zlata i da su deponovane negde Otkuplju. U svetu. Ne, sve je u zemlji. A sve kod nas u zemlji? Sve je u zemlji povučeno. A iz inostranstva? Aha. Da, povučeno je to još... To znači u sefovima centralne banke, jel? Pred COVID. Sve je povučeno ovamo, a novo zlato koje se otkupljuje od Bora. Bor, zlato koje Bor proizvede, svo zlato koje se proizvede u Srbiji, a koje u osnovi proizvodi Bor, odnosno Zhejiang, se otkuplja od strane centralne banke po tržišnim uslovima i stavlja u rezerve. Dobro, evo kad smo već kod centralne banke, koja je regulator života i poslovanja komercijalnih banaka, hoću da se pitam kako ste vi zadovoljni sa funkcionisanjem bankarskog sektora. Vidio sam jednu vrlo zanimljivu izjavu guvernerke Tabaković pred prodaju komercijalne banke, nije bila srećna što se prodaje ta banka i ako je dobro citiram, rekla je ja bih volila da se ta banka ne proda. Nije se desilo, prodala. Prodata je Ljubljanskoj banci, novoj Ljubljanskoj banci, tako kaže. Mi više nemamo nijednu državnu banku u Srbiji, je li tako? Ima samo Poštanska štedionica. Aha, dobro, koja je pretvorena u banku. I ima domaćih privatnih, da. Da. Dobro, kako, da li ovaj postojeći bankarski sistem može da servisira, dovoljno da servisira i građane i privredu. Jeste zadovoljni kao jedan od ljudi važnih u Centralnoj banci sa tim kako on funkcioniše? Pa naš bankarski sistem je bitno unapređen, to moramo da kažemo. I unapređenju našeg bankarskog sistema između ostalog doprinulo i prisustvo domaćih banaka u stranom vlasništvu. Dakle, to su domaće banke u stranom vlasništvu. One ovde funkcionišu kao domaći subjekti, podležu istim propisima, istim kao i... Da, pa to je zakon, zar ne? Da. One su unele mnogo toga dobrog. Unele su pre svega jednu novu pozitivnu praksu i jednu važnu stvar koju često zapostavljamo. Rekli smo tamo da je nivo štednje kod nas nizak. Nizak i kratak rok štednje ne bi omogućavao odobravanje kredita na dugi rok, pre svega za stambenu izgradnju i za trajna potrošna dobra, na primjer za automobile. Unošenjem kapitala, odnosno sredstava koje su donele strane banke, naše tržište je bitno obogaćeno.
E sada, što se tiče ovaj, to, daljeg funkcionisanja, ja mislim da će tu dolaziti do daljeg ukrupnjavanja i jačanja i doći će do te tehnološke inovacije koja je vezana za digitalizaciju bankarskog sistema. Danas veliki broj ljudi uopšte ne kruči u ekspozituru. Jel, sve se završava, mnogi završavaju to mobilnim aplikacijama, aplikacijama digitalnim, da. Krediti se odobravaju tako. Tako da je to bitno unapredilo sistem, ali ostaje pitanje zaista da li je trebalo zadržati jednu jaku domaću banku. To je mogla bude Komercijalna banka. Guverner Tabaković je bila za to da se Komercijalna banka ne proda. Moj stav je bio da ako već mora se proda, ajde da zadržimo jedan dobar deo u portfelju. Država da zadrži vlasništvo. Da drži vlasništvo i da ubire pozitivan rezultat unapređenja poslovanja koje će sigurno strani investitor koji je došao da unapredi poslovanje imati. Elem, dogodilo se šta se dogodilo. Trebalo bi sada raditi na unapređenju funkcionisanja Fonda za razvoj, da imamo jednu domaću razvojnu instituciju i otvoreno je pitanje, neki predlažu i formiranje novog fonda ili razvojne agencije. Sve su to ozbiljno otvorena pitanja. Postoje različite iskustva u svetu. Dok, otvorena pitanja. Evo, sad ste pominjali da nam je štednja mala. Čemu građani da štede? Ne znam da li vi imate hrabrost da savjetujete ili, ne znam kako god to pitanje da hoćete, da li neko uopšte ima, da kažem, tu licencu ili da može građane da savjetuje da li da štede u eurima, da li štede u dinarima. Mislim na one koji mogu da štede. Da. Ne znam koliko ih je danas. Da vam kažem, takav savjet niko ozbiljno neće davati. To što se neko pojavlja na televiziji i u medijima i savjetuje šta, svako treba da sagleda dobro svoju poziciju, da sagleda koliki su prihodi, kakvi su troškovi životni i tako dalje i da prema tome donese odluku. Jedino što je svojevremeno bilo korišćeno na loš način, jer to je bila priča o švajcarskim francima, gde je potpuno bilo jasno da ne treba raditi to što je rađeno, ali isto tako tačno da je najstabilnija valuta istorijski, ali pazite, na dugi rok, u decenijama, bio švajcarski franak. To je tačno. Ali ja nikako ne kažem da treba štediti u švajcarskim, da neko pogrešno ne shvati, ne treba štediti u švajcarskim francima. Pojavljaju se i novi oblici. Kupuju umetnine, umetnička dela, kupuju se nekretnine, kupuju se svašta se radi da bi se štedelo. Ali kažem, ja nemam konkretan savjet i nemam konkretnu preporuku, to treba bude individualna odluka svakog pojedinca. Dobro. Sad ću da vas izmestim malo iz uloge predsjednika savjeta guvernera Narodne banke, da se vratim na vaš osnovni posao, vi ste profesor i pratite ekonomske trendove u zemlji. Dva dana pre danas, kada razgovaramo, bio je Međunarodni dan borbe protiv siromaštva. Gledao sam nove podatke, domaće, Saveznog zavoda za statistiku i drugih institucija relevantnih. I iz toga sam razumeo da se nivo siromaštva u Srbiji ili ne smanjio ili se zaista minimalno smanjio u odnosu na prethodnu godinu i na prethodne dve i tako dalje. Da jako puno ljudi živi ispod praga siromaštva. Ako se ne varam, to je 24.000 dinara zarade mesečno. Zašto se ne smanjuje nivo siromaštva u Srbiji? U pitanju samo ekonomski razvoj zemlje, socijalna politika, odnos vlade prema siromaštvu. Meni, koliko znam, nije poznato da imamo strategiju kao država borbe protiv siromaštva. Da, to je jedan ozbiljan i veliki problem s kojim se suočavamo i, da kažem, to je sudbina zemlje koja se nalazi na našem nivou razvoja. Imamo taj problem. Slažem se da treba dosta na tome poraditi. I jedan od načina je svakako onaj u kome bismo definisali ko je u stvari siromašan i da onda kad se donose mere, nemaju linearni karakter, nego da imaju ciljani karakter. Drugim rečima, kad se daje pomoć, da ona bude direktno usmjerena. Što do sad nismo imali, jer ona je linearno davana svima. I nismo imali socijalnu kartu. To se popularno zove socijalna karta. To bi trebalo videti sad sa nekim ko se bavi time pa da kaže da li je to baš ta socijalna karta o kojoj se govori ili nešto, ali u svakom slučaju da identifikujemo. Naprimjer, ako hoćemo preko cene električne energije ili preko neke druge cene,
da obezbedimo, da kažem, bolje uslove onome koji je stvarno siromašan, onda da ta pomoć bude usmerena ka njemu. Možda je bolje njemu dati neku sumu novčanu, umjesto da svi plaćaju nisku cenu električne energije. Jel? I oni koji mogu da je plati, oni koji je neracionalno troše. Tako da ima smisla tu otvoriti jednu ozbiljnu raspravu o tome. Ja nisam stručnjak za taj deo, ali postoje ljudi koji se kod nas time ozbiljno bave i u svakom slučaju treba nešto uraditi da se smanjuje siromaštvo. Da, najugroženiji su prema svim ovim izvorima mladi do 24 godine koji ne rade i stari ljudi preko 65. godine. Da, gde su niske penzije. To je praktično odlazak u penziju. Da. Kaže se u Srbiji da je odlazak u penziju odlazak u siromaštvo. Ne znam da se slažete, ali tako kažu. Jel? Ne za sve, ali za jedan dobar deo ljudi. To jeste problem. Dobro. Profesor Stenofefi, znamo jako dobro koliko je znanje važno je li za razvoj svake zemlje. Ne treba o tome da gubimo vreme. Ono što sam ja hteo da vas pitam jeste kakav je vaš pogled na kvalitet obrazovnih institucija u Srbiji? Nisam želeo, pravda vam kažem, da propustim ovo da vas pitam, zato što ste dugo profesor na jakom univerzitetu, poznat se profesor, tako da prosto me zanima da li i vi imate neki kritički stav prema nivou kvaliteta obrazovanja ili mislite da je da je sve u redu sa našim obrazovanjem? Ja mislim ovako da mi imamo vrlo kompleksan problem sa univerzitetom, a kad kažem kompleksan, hoću da kažem da imamo neke jako dobre stvari i imamo neke ozbiljne probleme. I ti problemi koji postoje, oni su manje više identifikovani, ali se teško ih je rešavati. Ja dolazim iz akademske sredine i znam koliko je teško unaprediti na primjer, jedan program na nekom predmetu, sadržaj predmeta. Živimo u turbulentnom vremenu. Mnogo toga se promenilo. I jako bi bilo dobro da svi mi, profesori, inoviramo naše kurikulume, takozvane, odnosno silabuse, da prilagođavamo novom vremenu i da budemo interesantniji studentima i da od njih tražimo više, govorimo u pozitivnom smislu. Ne da ih opterećujemo suvoparnim udžbeničkim znanjima i ciframa koje danas jednostavnim ukucavanjem na pretraživaču možete naći, da ih naučimo da razmišljaju, kritički da razmišljaju. To je broj jedan. Broj dva, ima jedna druga lepa stvar. Mi imamo izvanredne talente. Sve analize koje su rađene u svetu u poslednjih godina i ovaj indeks Global Talent Competitiveness Index koji objavljuje Svetski ekonomski forum, nas svrstava na jako dobro mesto, negde oko 50. mesta. Sad kad kažemo 50. mi kažemo to je loše. Ne, biti 50. u svetu za jednu zemlju koja je u Evropi pri dnu je jako dobar rezultat. Mi imamo mnogo talenata. Ostaje otvoreno pitanje. To je i u sportu. To je u svim oblastima. Zašto se ti talenti ne transformišu u nešto što može da nosi prosperitet ove zemlje? To je ozbiljno. Dakle, ipak taj obrazovni sistem sa svim svojim slabostima, s druge strane, generiše nešto što može bitno da se unapredi i to ne oslobađa univerzitet obaveza da se unapređuje. Ali istovremeno negde mi imamo grešku u tom prelazu gde nam izmiču talenti. Pa izmiču inostranstvo, pre svega, kogod može, znate. To je pitanje. Da, ali dešava se još jedan proces. Imamo takozvane telemigrante, imamo takozvane digitalne nomade. Šta su telemigranti? To su naši klinci koji sad ne idu van. Ostaju ovde i rade. Za strane kompanije. Za strane, tako je. Preko interneta. Da. I to je nama je razvoj IT-a doneo mnogo. Mnogo tog pozitivnog. Podiglo nas je u nekim segmentima, ali ostali su drugi segmenti nerešeni. Naprimjer, na biro, kad govorimo o mojoj struci, ekonomija, imate dobar broj ekonomista koji su godinama na biro i oni se neće nikad zaposliti. A imate s druge strane ekonomiste koji se, mi imamo slučaj da sa treće i četvrte godine regrutuju studente koji još studiraju da počnu da rade. Znači, cela priča je u stvari u tome kako sada osloboditi se svih tih slabosti na univerzitetu koje su prisutne i iskoristiti ovaj novi trend koji je sada aktuelan i da uhvatimo. A kako gledate na činjenicu da mi kao akademska zajednica i društvo jednostavno nismo uspjeli da se izborimo sa fenomenom prepisanih doktorata? Ima nekih malih pomaka, oko jednog čini mi se ili dva i to je to. Zašto nismo sposobni da dođemo do te istine? Pa,
ja sam opet rekao, postoji tromost na univerzitetima. To je prisutno. I od... Dobro. Evo, iznosili smo večeras, da kažem, i neke realne analize, pre svega vi, naravno, i neka kritička opažanja, uglavnom su bili citati na koje sam ja nailazio. Ono što sam primetio jeste da je država, a posebno da su fiskalne vlasti, jako, jako osjetljive na svaku kritiku, naročito ekonomsku, a predmet kritika su neke vaše kolege ekonomisti, profesori takođe. Zašto mislite da to nije dobro došlo i zašto ova država ne može da kaže u redu, evo ljudi, ne moramo da se obračunavamo, svi njima tako misle, iznose svoje argumente i tako da. Prosto, kako gledate na te napade od strane? Pa imate u parlamentu, jel? Obračune sa pojedinim ekonomistima, ne samo sa ekonomistima, nego i sa sudijama. Neću da vas uključujem u politiku, ali to je jedan fenomen koji mi iz medija primećujemo. Ja kažem, empirija, podaci i to je ono što je sudija u toj stvari. Znači, ako imamo nisku i stabilnu inflaciju, imamo nisku i stabilnu inflaciju. I ne može drugačije da bude. Znači, ja se zalažem za raspravu, dijalog i pobedu argumenata. I da se onda, kad smo jednom utvrdili da je nešto 2%, ne vraćamo na to da može da bude druga cifra. Jer ako je 2%, 2%. Pa da, ali... Ja sam bio učesnik u tim raspravama, zato to govorim. Ja vas razumem, ali imate čak i saopštenje Narodne banke Srbije, neću sad da vas vraćam na to, ali imate saopštenje u kojima se neki ljudi kritikuju zbog svog kritičkog odnosa prema funkcionisanju banke ili prema funkcionisanju finansijskih vlasti ili vlade i tako dalje. I onda dolaze drugi napadi, kao i ti iz parlamenta, recimo. Pa verovatno su komentari bili da vraćanje na empiriju. Dakle, saopštenja su bila vraćanje na empiriju. Koliko ja znam. Šta je cifra tačna? Dobro. Evo za kraj, šta radi Savet guvernera Narodne banke? Ja sam malo čas rekao, kad građani me pomenete Narodnu banku Srbije, obično svi misle kurs, dinar, evro, menjačnice i tako dalje. Naravno da je ta uloga bitno kompleksnija, ali evo, opišite nam kako izgleda jedan radni dan guvernera Narodne banke, čime se bave, šta je u kompetencijama. Mislim da to nije loše da ljudi malo saznaju. Rekli ste sad guvernera, ja ne mogu da komentarišem šta radi guverner. Razumeo sam da pitate za savjet. Ne guvernerka, nego savjet guvernera. Savjet guvernera, funkcija savjeta guvernera definisana je zakonom o Narodnoj banci. To je petočlano telo koje bira Skupština i u saradnji sa Narodnom bankom prati sve ono što su zadaci centralne banke. Mi imamo vrlo uspešnu saradnju, ja to moram da kažem. Saradnja saveta, svih članova saveta i mene kao predsjednika banke i guvernera Jorgovanke Tabaković i viceguvernera i direktora je zaista na najvišem mogućem nivou. Mi imamo po zakonu obaveznih 6 sednica. U međuvremenu je aktivnost, ali imamo formalnu obavezu 6 sednica, obično držimo 7. Sednica više nego što je zakonom obavezno i redovno pratimo izveštaje koje Centralna banka daje o svom poslovanju i koje kasnije šalje Skupštini. Razmenjujemo... Da, guvernerka usvaja saveta guvernera. Ja moram da kažem da smo mi do sada imali jednoglasje. Ono što je Centralna banka do sada radila, a ja bih podsjetio... Guverner Jorgovanka Tabaković je postala guverner 6. avgusta 2012. Do sada raspravljali smo o raznim stvarima i nismo imali nesuglasice. U red. Evo, za sam kraj, dakle, rekli ste nešto što je meni zvučalo umirujuće, pa bih volio da ponovimo. Ako sam vas dobro razumeo, rekli ste, napravili ste svoju procenu, ako ne bude nekih turbulencija ogromnih u energetskom sektoru, da bi ove cene trebalo na kraju krajeva, krajem godine da se smire, zaustave i da eventualno, pošto je poznato da sve antiinflatorne mere traže vreme... Jedan mali dodatak. Uz energente je jako važno kretanje cena hrane. Nismo dovoljno spomenuli u emisiji, ali emisija ide, pa to je suša koja je bila isto tako ove godine širom sveta i u Srbiji, koja je izazvala smanjivanje
ovaj pa prinosa. Pa profesore, 50 godina gledamo u nebo, mogli smo za tih pola veka da izgradimo infrastrukturne kapacitete, da zalivamo sami svoje njive, pitanje ulaganja. Vrlo nizak nivo kanala, tako je, kanala za navodnjavanje i odvodnjavanje, a dozvolili smo da u tih više decenija, kako je građeno pa nije građeno, u te kanale neko baca đubre danas i da su oni zapušeni i tako dalje. Hvala vam na tome što ste odgovorili na svako moje pitanje, što ste bili gosti Insider. Hvala i vam. Insider televizijskog kanala. Nebojša Savić, profesor FEF-a i predsjednik Saveta guvernera Narodne banke Srbije, Centralne banke, bio je gost Insider intervjua. Ostanite uz nas, prijatno večer.